Ajde da setamo, da vežbamo Kao noge. Dion Kera je. Ajmo, čičko, čičko. Ajde, pokaži ti njima ko je pravi mačak. Eto ljudi, popravili smo čičko nogu, što kažeš, te ja vežim u drvo. Kako mu sinu govim Borko što namješta telefon? Pa pored, ima pesak tu čovjek ispod kuće, trebali bi u jednu kuću da uzme. Ma neće voće da je, da ulaze u kuću. Ne, sreće da u pesak, nego u piljevina. Ajde, cicko, vode. Pa ne znam, ovo je sad njemu čudno što je vezan. Njemu čudno, vezan. Znači, on bi sad da ide sigurno. Nema više. Sad ćemo sva, ujutro i popodne i navečer ići ovako. Ajmo, sa povodcem. Zato što... Slo u tebi ne spava, loža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predigra, do cilja sredstva ne biraš. Mažo! Mažo! Pa ti si! Ti si Mažo! Čičko! Maža! Podiši Dusu lepo, podiši ju! Podiši Dusu! Jo, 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 jo! Jo, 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 Evo nas, stigli smo u Hacijendu. Idemo da pokupimo cigle. No. Čekića. Moramo da rasturimo cigle. Da. A ovdje imamo posebnu fotelju. Neće da sedneš prvo da popiš kafu. Ja ću dva. Jel si zapamtio mesto? Namotaj ga sad ovamo. Rokaj. Baš sam dve lopte. Dobar! Pa stani, ove da ubacimo! Odlično! Jutro ljudi, onaj osjećaj kao nekada, lepije, probudiš se, odmah neka kamera, ovo svetlo. Ja se izvinjam, to je zbog mode, ovo, crveno. Idemo prvo do Araca, po neku mašinu, i onda se vraćamo kući. Da se spremamo za put do Kanjiže, nešto sam bolestan. Tako da, svi koji gledate ovaj video, imat ćete priliku pogledati i sljedeći video gdje ću vam pokazati kako da sakupite watch time, tačnije sate na YouTube-u,
i dokazati da je moguće sa videom koji sam izbacio juče dodatno pomoći i objasniti vam kako sam to uspeo sa prvim videom od 30 minuta dobijem 50 sati. Gledajte video sledeći i pomoći vam ako vam je to potrebno. Dobar dan ljudi, videli ste prošli video, rekli ste svi respekt s obzirom na to što se desilo, gde smo rekli da je neplanski i ostalo. Imamo priliku sve da ispravimo, pa stoga sad trenutno idemo da pokupimo jednu našu mašinu i onda idemo do Kanjiže da vidimo koji je problem tamo nastao. Nećemo moći da snimamo video zapis, ali bit će audio zapis za sve vas koji koji ste rekli da vas interesuje sve da ispratite, da vidite. Sad smo trenutno u Zrenjaninu, idemo prema Aracu. Jutro je. I gledajte, pa ćemo vidjeti šta će da bude. Najverovatnije ćemo namestiti nova vrata. Zameniti ona sa novim. Nešto se verovatno desilo sa purpenom. Jer vrata su, imate snimak gde se vidi da su vrata zatvarala, otvarala, ali onda posle jednog dana više nisu. Ono što je meni bilo prošlo kroz glavu jeste da su možda se vrata zalupile ili nešto, pa da se onaj limčić za zatvaranje pomerio, ne znamo. Ali od prvo samo zatvaranje, problem, nastalo je serija problema, što je i prvi put u 20 godina koliko ja gledam kako se to radi, radim, da se desilo. Tako da eto, uživajte u nastavku, šaljite pare kao što šaljete, podržite nas i hvala svima na podršci, lepim rečima. Ću zaključio se. I ali naraslo sve. Dobro, da se izmatira, morat će da se opet izgituje. A ovde sunce prži, bogate. Prži sunce i puca drvo. O, kad zagrije, ovo drvo se ugrije na 50 stepeni. Po čega smo došli još? Ovo dve dizelić. Evo tu stavi, ja? Ne, iznesu napolje. Onu žutu ispod. Neće trebati. Ove špirle dostavim. Dizelić da zutavim. Na lozer. I mi
Jokić. Evo je Ekser. Evo je Ekser dvorke. Evo da vidiš ekipa. Namestim za telefon držač jedan kad idemo tako na neka mesta da nam neko još ne kaže da smo pokrali nešto. Neće, bosti to. A gdje mi ona velika buharica? Ovo nije naš ger. A? Jeste, taj ger ima. Dok, a to je, evo ti bušilica velika. Da je. Sve od drveta. Krov. Mani se tog telefona, brate, mili, stavi ga u džep. Nosi volno do kombije? Ne, utara kombije uvod. Da, ovaj djer duže. Da. Još nešto? Ništa, ništa će da zaključa. Idi u tvoju kapiju. Ajde u tvoju kapiju. Ja ću. Ajde ste. Ajde. A nesu, nisu to te ključeve.
nas nazad. Sad ćete da vas gledate odavde. Tu. Da meni dutaran kombi, on se muči. Kao da nemam gledalca, retrovizore. Ide napred nazad zbog malo trave dole što ima. Ajde. Mani drvo. Pa ne mogu da manim, kako? Kaš ti drvo? Možeš sklonim. Ajde mi dođu da pomeniš.
nazad, dižemo novac, moramo kupimo prvu pomoć, novu. Moramo da kupimo aparat za gašenje požara za radionicu, moramo testirati mašine, atest jedne mašine je oko 4000 dinara, a imamo i dosta. Pokazat ću vam snimak, snimit ću vam kako smo izrenovirali i šta smo trenutno uradili do sad, podosta. S obzirom kako je izgledalo, trebamo također namestiti jednu rupu za... Evo, policija sad je da nas kazne što smo ovdje parkirali, bit će dobro, dobro da smo... Da je tu autobus. Trebamo, pored toga, svašta nešto, puno para će otići. Još ja dodatno što imam ove sudske troškove, internet, ja ne znam zato kako ćemo se snaći, šta ćemo jesti, ali izgurat ćemo. Mora sve da bude po 50, ono Steva diže pare. Možda ne bi nastao ovaj problem da je majstor Steva stavio kad je purpenisao normalne prečage na ragasto, nego je podmetnuo neko drvo, nešto. Nekad majstor uči drugog majstora, ako se mogu već tako nazvati, kako se radi, samo da bi na kraju on zajebao. A lepo sam rekao da to ne ide tako. To mi se ne sviđa što... Želim da se prepirem i onda, evo sad, haos ludnica. Da kupimo prvu pomoć. Nisam znao da je toliko jeftino, mislim da je više. Morat ću da sredim jedan telefon, mi je iskrivljen. I ovaj drugi što imam iskrivljen. Tako da, kao što sam rekao, imat ćete priliku, braćo, malo da vidite sve ono što smo uradili do sad. Sve ću da vam izlogujem to. Da vidite kako se mučimo i radimo kao crnci. A sad, prva pomoć, rezervacija za drvo, dronovi. Ovdje klamo drona, neki snima. Junior RZ Agro drona. Prva pomoć. Ovo je za pecanje. Dobar dan, ja se izvinjavam, jel možete mi uputite, jel radi, vi ništa ne radi, vi ste kupci. Prva pomoć radnja negde, ovde. Radnja za prvu pomoć? Da, da se kupi za kola. Preko puta. Preko puta, hvala vam najlepše. Najbolje kupimo prvu pomoć u ribarnicu. Evo vamo, preko idemo. Ne znam šta da vam pričam previše. Gledajte. Svašta nešto se dešava. Evo ga, Peugeot, auto delovi. Pa ovdje ima to. Karburator, rukom popreska, unutra sve, sad ću ga jedan minut i onda ga upaliti. I držiš malo, upalit ću vam gledati. I onda opet to ponovio. Da. Dobar dan, želim. Znači, ugašem dok je... Dobar dan, jel kod vas ima prva pomoć se kupi? Ima. Koliko je to? Prva pomoć 1600 dinara. 1600, a moram još 100 dinara. Evo, ostavit ću... hvala vam. Kombi je ovamo preko, tražim radnju, bio prvo onu ribarsku radnju. Hvala vam, super ste. Tamo
Ovaj, jel, smem da vam, da navedem radnju na YouTube-u, ja tamo snijam, imam hiljade pratilaca, 100.000, pa čisto da uradimo reklamu jer ste izašli u susret. I, može. Ja ovaj, radim na internetu, ovaj, tako reklamiram i to. Kad bude gazda se tu dosta više ne znam. A dobro, onda neću ništa, ali ako hoćete dolar gospoda na internetu, ima tamo 100.000 pratilaca. Da se zove, jel? Dolar gospoda, hvala, tako je. Dobro, evo ti. Račun, evo ti, evo ti. Hvala vam, hvala, prijatno, svako dobro. Ovaj, autodelovi Veron. Dobili smo popust od 100 dinara. Dobri ljudi neki. Evo je. Prva pomoć. Evo i račun. Da ne kažemo da lažemo. Da ne kažemo da lažemo. 1600 dinara mi smo dobili za 1500. Sad ću ja da odem nazad ko majstor Stevi da kažem da je prva pomoć 1600, mi treba 100 dinara da odnesem, a samo ću stavim u džep. Nismo. Niste, sad ćete onda da budete, jel? Ma vidi, sad su klima i unutra, nema tu. Dobro, teško je raditi. Dva uljena. Njemu ne bi verovao juče do 2 sata nešto tamo. Renovirao, radio, nikako da se smiri, ej. Sve mlađi, mlađi ide. Šta se ne? 2 litre za drvo, 2 uljena za zađivač. 1 litro. Bela nitro, boja. Završna. Boja. Jedna. Jedna. I daš mi jedan pur pen nisko eksponirajući. Dobro, ovo je tanka cevčica, ovo ti što dođe to. Kaj sam malo, mogu ekstremno. Daš mi petic, imaš petic. Ima. Evo što ću vam nebati testiti. Još jedan račun, ukupno 5000 dinara, plus prva pomoć 1500, 6,5 i gorivo, sa što smo se vozili 500, 6,5, 7000 ode. Evo šta smo kupili. I ostali gladni. Drvo fik 470 dinara, ovo jeftiniji za 50, 60, 70 dinara. Pa šta si misli? Bolje ode da kupujem. Xeri 3,5 kg, 1000 dinara, akrilni, git. 170 dinara je ovaj beli. 170. Četka za krećenje 250, akrilni git 170. A šta si uzeo i git? Kaki git? Pa piše akrilni git. A, to ti je... Silikona, to je git u stvari, da. To je dobro onda. Da vam mogu s tim da izgitujem ako je samo gitovanje, da ne treba da se... Dobro, idemo dalje, otiće danas i sad put još. Otiće 15.000, 150 evra danas trošak, vrat ćemo. Hvala se pakuje. On samo sliga, idi u... Ajde, radi, radi. Dobro, radi. Evo tamo kiša pada. Idemo da vidimo, znači da vam pokažem. S obzirom da smo u prošlom videu videli pesak da je stigao, sad vam pokažem dok li šta se trenutno uradilo. Ovaj ovde zid se ispunio jer je takođe bila rupa. Takođe ovaj se radi na tome.
Ovaj ovde zid je takođe bio sa rupama cilj izbačene, sad i on ovaj izgrađen, treba sad samo da se to izravne lepo. Ovo ovde uopšte nije bilo, znači ovog celog dela tu, to je majstor Steva sve ovaj izidao nazad, kao i počelo je da se kreći. Sad ćemo da ispunjavamo ove rupe što ima i sve to, da se kreći, ovo isto treba isto se izravna sve, odžak se radio, mnogo toga se izbacilo, a za ostatak, da vidite kako smo sada ostaljeći uradili i ostalo, pogledajte ceo video koji će izaći večeras. Sve rupice se gituju, tu da je fasada otpala, malter se, ovo sam sve popunio. Ovo isto popunjavamo sve. Takođe, majstor Steva završava ovaj ovde stup. Traži jedno ovde da stavi ovako, dišalo je. Takođe, ovde sedi ovaj stup. Ti donesi dasku. Dobro, eto ti daska tamo pored tebe. A i donesi. Eto ti drži u ruci. Pa to ja trebam još, po nekom skinu. Pa ovo ostaviš, ovo staviš tu, šta je problem? Ovo mora da stoji. Pa dobro. Pa treba mi za tamo. Pa dobro. Pa i donesi. Pa treba prvo malter ti namestim. Da. Prvo ćemo malter da namestimo i sad idemo dalje. Idemo dalje. Evo i stup ovde majstor Steva završava, polira ga. Majstor Gipsa. Ovo mora da ga... pokupimo, da uštedimo. Dobro. Ovo imamo, kao što smo videli malo pre, je ravniji nego što je bio. Tu je kriler nadzornik. I onda imamo još ovaj ovde čašak. Radimo. Sve radimo, para nigde. Da, i vidi ovde prozore, sve umazali u... Evo, vidi šta on radio. On je bacao tu i odleti se ovde. A imao je ovde stavio, evo. Evo, neće. Znači, kazate, mora ovde se briše. Drži mi ruka! Ništa nisam popio! I onda će, kaže, mora se briše da se odere staklo. Uš majstor. Dobro, nije to ništa, sad ove rupice kao da su pucali. Ovdje je bila jedna velika rupa, to smo napunili. Ovdje, isto je bila velika rupa, sam je napunili tamo. I ovdje isto je bila velika rupa i ovdje. Samo ti nema. A, mora i meni onda. Pa ne, ostaje ti kod prodanje da popije jedno. Ne, aj mogla bi mama da odeš po jedno pivo. Valja na autoplot. Evo koliko ja posla uradim za 15 minuta. Pa dobro, dajte par, ja ću da kupim sok. Ja nema ni sok, pivo. Pivo da. Sa koliko godina si prvi put uzeo da ti nešto zidaš? Idi mi donesi da sam imao dugačku letvu, završio bi do kraja. Dugačka letva stiže. E, mani sad, sad ne da stiniš. Pa ima ovde koliko hoćeš, pa mogu si da nastaviš. Evo ti leto, vidi kolika je, vidi. On ti ne vidi. Pa on ne vidi. Treba mu naočare. Vidi. Gle. Evo ti. Vidi. Taman dugačka do kraja. E, pa tako mi treba. Eto ti. Ima još jedna. Ne, ovo mi treba, da ne
Dobar krile. Ova tanka. Ja. Dobra je i ta. I ovdje samo našla, gdje ona greza, nema. Malo desi, zato što bude ravno, vidim ja odavde. E tako. Ali se ti, unutra malo. Kako toliko mazra za e, tako ravno da bude, stavim tu. To ja malo izlupam. E, i ovdje unutra može. E, ovako. Češ da ukucaš eksere? Koliko rupa i svega, operacija. A sve lepše izgleda. Ovdje se od treba i vrata dođu, pojde i seče tačno za vrata. Tamo struje se nešto radila. Treba još malo da se to zatvori. I ovdje isto je bilo nešto. Evo sad sve ruševina. Ali polako rešit ćemo. Ovi stub ovdje dolazi sebi. I taj zid, a? Eto, to. I onda će morati ispod beton. Evo, nešto što smo uradili, ovaj čašak ovdje smo malo dopunili, treba će još da se poravna, da se išalo je, ovaj ovdje također, ove rupe smo napunili sve, Agi sad prelazi na ovaj tu zid, sva tri stuba su, ovaj, još jedna ruka. Ovaj tu. Još jedna ruka. I ovaj tu, još jedna ruka. Napolju bacamo šut, ovdje sve smo izvadili alat. Vidite koliko tu, sve alat napunjeno, alat je svuda tu, vidite. Paradajza nema, i tu je sve alat, i tamo je sve alat. Ovo sve treba se odnese na tavan. Ovdje imamo i ptice. Ogromne su. Da, vidi glave i vire samo. I tako i ovdje isto ima svega. Ovdje sam pokazao, vrata će doći. Sečeno je sve. I spremno. Gledajte obavezno ceo video koji će biti na YouTube-u, da će biti malo detaljnije. Taj stub je rađen. Ovaj stub je rađen. Ovaj ovdje je rađen. I popunjavali smo sve ove rupe što vidite ovdje. Ovdje su bile ogromne rupe. I ovdje sve sada onako za krečenje da bude belo kao ovo još belije. Mada treba još dosta da se radi. U svakom slučaju, hvala svima koji gledate, nastavite da gledate i hvala svima na podršci.